Kao što je poznato gospodine Ćiriću, do 15. septembra treba da bude usvojena minimalna cena rada koja se primenjuje od 1. januara naredne godine. Juče je zasedao Socijalno-ekonomski savet. Da li je sindikat uspeo da ostvari u pregovorima svoje namere i htenja? Tačno je da je juče zasedao Socijalno-ekonomski savet i kao i ranijih i prethodnih godina socijalni partneri nisu postigli saglasnost o utvrđivanju minimalne cene rada po satu, odnosno minimalne zarade za narednu godinu. Savez samostalnih sindikata, odnosno sindikati, su tražili povećanje minimalne zarade najmanje za 20%, poslodavci su nudili po pravilu, uvek kažu da nemaju dovoljno sredstava, da je to opterećenje za poslodavce, nudili od 5 do 10%. S obzirom da nije postignuta saglasnost o povećanju minimalne cene rada, odnosno minimalne zarade, vlada je predložila i najverovatnije da će na prvoj sednici doneti odluku o visini minimalne zarade i minimalna zarada za narednu godinu će iznositi 30.022 dinara. Još mnogo ranije, vi ste se zalagali da se usvoji platforma na osnovu koje se definiše minimalna cena rada da bi dostigla za izvestan period minimalnu potrošačku korpu. Da li je bilo reči upravo o tome sada na sednici Socijalno-ekonomskog saveta? S obzirom od formiranja Socijalno-ekonomskog saveta i primene novog zakona o radu, uvek je bilo problema kada je u pitanju utvrđivanje minimalne cene rada, odnosno minimalne zarade, i zadnjih nekoliko godina vlada je uvek određivala koliko će biti minimalna zarada, s obzirom da socijalni partneri nisu postizali saglasnost, i zbog toga smo mi još 2016. godine zahtevali da se utvrdi platforma kada je u pitanju utvrđivanje minimalne cene rada. U to vreme kada smo mi predlagali Savezu samostalnog sindikata tu platformu, minimalna cena rada je, odnosno zarada, bila 21.054 dinara, a minimalna potrošačka korpa 35.000, znači minimalna zarada je pokrivala 60%. Na bazi tih parametara mi smo predložili platformu tako da bi u 2017. minimalna zarada trebala da pokriva 80%, 70% minimalne korpe, 2018. 80%, 2019. 90% i 2020. 100%. Zato je i naš sada stav bio da minimalna zarada ne sme da bude manja od minimalne potrošačke korpe, imajući u vidu da se radi pre svega o tročlanoj porodici, a ne o četvorčlanoj, i da sastav i struktura minimalne potrošačke korpe ne odgovara realnim potrebama zaposlenih. Tada nismo naišli na razumevanje Saveza samostalnih sindikata Srbije i 2018. tačnije septembra meseca 2018. kada su bili pregovori za minimalnu cenu rada za ovu godinu, postignut je konsenzus, znači između socijalnih partnera, da u naredne tri godine minimalna zarada pokriva minimalnu potrošačku korpu. To se nije desilo za ovu, odnosno za narednu godinu, i minimalna zarada sada koja je predložena od strane vlade pokriva minimalnu potrošačku korpu sa 80%. Nastavimo li sa ovakvim tempom, mi za 3 do 5 godina sigurno nećemo dostići minimalnu potrošačku korpu. Da li je juče sindikat zahtevao da se na neki način verifikuje ta odluka i osnove i osnova na osnovu koje se izračunava? Na zadnjoj sednici Veća Saveza samostalnih sindikata Srbije ja sam kao član Veća Saveza tražio pisanu dokumentaciju u kom roku i kada će se dostići minimalna potrošačka korpa od strane minimalne zarade. Međutim, to nije bilo. Sada, s obzirom da su sindikati na neki način, a time i zaposleni, izigrani i prevareni, sindikati traže pisanu dokumentaciju u kom roku i kada će minimalna zarada dostići minimalnu potrošačku korpu.